Kako njima odgovara i ostaje još samo te društvene mreže. Znači, ja ne bih dugo govorila, protiv sam dugih govora, ispoštovaću ono 5-6 minuta koliko je u Skupštini. Mislim da su trebali svi poslanici da budu tu s nama, mislim da je trebalo da nas bude mnogo više. Mislim da je glavna tema ne da pričamo sad, mnogo toga imamo da pričamo, za mnogo skupova i mnogo tribina, ali sad moramo da kažemo ono što je bitno. Znači, bitno je da se dobro organizujemo. Meni je drago što je ovo potpuno spontano organizovan skup naroda i zato sam ja došla da vidim narod koji loše živi, koji najbolje zna na svojoj koži kako mu je i šta mu je. Svi znate u stvari sve šta se dešava i svima je jasno. Samo što su neki pognuli glavu, ućutali, ne bore se i trpe. I dokle i koliko godina. Što se tiče Kosova koje svi pominju, ja sam u nekoliko navrata pisala da postoji rešenje, jer predsjednik je rekao da rešenje nema, je li tako? Pošto on posle 7 godina rešenja nema i pošto ova vlast nema rešenja ni za unutarnje probleme ove zemlje, onda jednostavno mi imamo rešenje. Slažem se sa prethodnikom koji je rekao, postoje dve strane. Strana koja je na vlasti, koja dobro živi, kriminalna država, mafija u sprezi sa politikom, i s druge strane koja radi sve ono što radi, i s druge strane narod koji živi kako živi. Poneki nemaju za hleb, nemaju da jedu, nemaju za kutiju cigareta, nemaju socijalnu pomoć, sve su im ukinuli. Ne mogu da dobiju penzije oni koji su se borili juče za Srbiju, koji su bivali ranjavani na frontu, oni ne mogu da dobiju ratne vojne invalidske penzije. Znači, sramota je, po principu, sve će to narod pozlatiti. Ajde, nećemo još ratove, ali videli smo kako su ovi prošli i šta smo mi dobili. Ja predlažem da jedina brana, kao što je čovek iz Kuršumlije rekao, jeste da onim principom kojim smo izgubili Kosovo, a to je etnički princip, gde su Srbima zabranjeno vraćanje na Kosovo, gde su Albanci još iz vremena Josipa Broza dovođeni ovde na Kosovo i tako vremenom, naravno, uz pomoć nataliteta postali etnički daleko brojnija nacija. Onda su naši Srbi prodavali za velike pare svoje i došli svi u Beograd. Sad su svi ovde u Beogradu i sada Vučić dobio u Beogradu, naravno, jer je svima napisao prebivalište, što recimo Pešić, nekadašnji naš gradonačelnik, nije dozvoljavao, koji je inače bio najbolji od svih gradonačelnika. Znači, mi moramo Srbe vratiti u Južnu Srbiju, jer Južna Srbija je brana da Šiptari, da kažem Albanci, nikoga ne vređam, ne koristim govor mržnje, krenu na sever. Jer uzet će celu Južnu Srbiju, onda će krenuti ka sever i mi ćemo imati beogradski pašaluk. E, da se to ne bi desilo, nemojmo da čekamo da se desi, pa onda da diskutujemo i da se bunimo. Zato preventivno, na vreme, nekim merama, obezbedimo da bude što više Srba dole, da se vodi spoljna politika stabilnosti u kojoj se zaklinje predsednik, a to znači i sa Hrvatskom, i sa Bosnom, i sa Kosovom. Da se ljudi vrate na svoja ognjišta. A što se tiče Srbije, pre svega nama treba da otvorimo medije. Nikakvi izbori ne dolaze u obzir dok ne otvorimo medije, dok nemamo poštene uslove za izbore, jer sve će to biti krađa izbora i znamo kakvi će biti rezultati. E, tek onda mi možemo da idemo na izbore. I to na dve strane. Jedna strana, oni koji su protiv Vučića i ove vlasti, i druga strana, ova vlast. Pa da vidimo ko će da dobije izbore. A ja vam kažem, dobit će narod. I onaj ko je uz narod. Više neću da govorim, to za neku drugu priliku. Hvala vam još jednom što ste došli. Hvala gospođi narodnoj poslanici Nadi Kostić. Molim gospodina Ljubomira Stevovića, koji se prijavio u toku predviđenog vremena za prijavljivanje. Ja mu se izvinjavam što sam ubacio ovde 2-3 govornika mimo tog reda. Thank you.
samo najgnusniji reakcionar bi posle 5. oktobra 2000. godine mogao da pomisli da će Miloševićev ministar, i to iz vlade koja nas je uvela u rat sa NATO paktom, vladati Srbijom, i to kao njen predsednik posle samo 10 godina. Samo najgnusniji reakcionar bi posle 5. oktobra 2000. godine mogao da pomisli da će spoljnu politiku voditi član Miloševićeve socijalističke partije za koju smo svi verovali da je zauvek zbrisana sa vlasti. Ko je mogao da pomisli da će predsednik srpske vlade birati samo sa jednim glasom, glasom predsednika Vučića, glasom